Koliko vremena i novca trošite na svoju lepotu, a pritom zanemarujete zdravlje? Pogledajte korisne savete naših stručnjaka kako da sačuvate mladost i očuvate zdravlje. Kada govorimo o lepoti i zdravlju u savremenom dobu, naravno da odmah vezujemo lepotu i zdravlje jedno za drugo. Mislim, jedno bez drugog zaista ne ide i naravno savremene tehnologije i medicina napreduje svakim danom, u svakom trenutku i u svakom pogledu u tom pravcu. Tako da ima dosta stručnjaka iz anti-aging medicine, kozmetologa, dermatologa i nas naravno plastičnih hirurga koji se time ovde zaista bavimo na način na koji smo naučili i na način na koji su trendovi u svetu uopšte. Ako govorimo generalno da li je lepota imperativ zaista ovog savremenog društva, jeste, jer je neophodna u svakom trenutku od samog samopouzdanja same osobe, bilo da se radi o muškarcu, ženi, o mlađim ili starijima, pa do nekih ciljeva koje se postavljaju u savremenom društvu u smislu zaposlenja, u smislu uspeha u samom poslu i u samom životu. Kako doći do toga i kako održati jedan mladalački izgled, a da to bude u skladu sa nekim godinama koje naravno moraju da se vide i naravno prolaze, a da to bude prirodno i lepo, postoje različiti načini. Od malih sitnih intervencija gde se koriste prirodni preparati, u smislu, znači, podmlađivanja lica, u smislu i dekoltea, ruku i tako dalje. Znači, koristi se raznih hijaluronske kiseline, aminokiseline, do pomoćnih preparata čuvenog botoksa za sitno peglanje borica, za jednostavno podmlađivanje malih borica oko očiju, pa do sve popularnijeg samopodmlađivanja, već širom poznat filer iz sopstvene krvi, takozvani PRP, gde se koriste, znači, sopstveni potencijali sopstvenog organizma u smislu faktora rasta i matičnih ćelija koji se ubrizgavaju ili utrljavaju u kožu na različite načine, te se tako postiže jedan efekat koji bukvalno sama osoba sebi može da pomogne u smislu podmlađivanja. Ovo sve što sam napomenula odnosi se na podmlađivanje, znači, lica. To je ono prvo što se vidi kada jedna osoba uđe, vi prvo vidite jedan pogled i jedan stav. Naravno, postoje i druge metode koje mogu pospešiti podmlađivanje i ulepšavanje tela, naravno. Sve u zavisnosti šta jedna osoba želi i šta je neki proces starenja ili neka genetska predispozicija učinila sa telom. Znači, moguće je u principu korigovati sve te nedostatke na jedan, kako bih rekla, zdrav način, bez ugrožavanja, znači, metabolizma, bez ugrožavanja samog organizma podvrgavanjem različitim dijetama, korišćenjem različitih preparata koji su jednostavno neispitani na našem tržištu, pa puno pacijenata se, recimo, podvrgava dijeti sa raznoraznim koktelima ili već nekim nepoznatim stvarima, ne uneseći dovoljno energenata, vitamina i svih onih neophodnih stvari koje su potrebne, znači, za jedno normalno funkcionisanje organizma. U svakom slučaju, kad govorimo o lepoti, lepota uvek u očima posmatrača. Posmatrač i najkritičniji posmatrač je u stvari samo ogledalo i sama osoba. Zna uvek šta joj smeta i šta bi želela da koriguje. Uvek je pogrešno i uvek izbegavamo da radimo takve osobe koje dobijaju neke komplekse od strane drugih ljudi, jednostavno ukoliko se podvrgavaju ovakvim intervencijama koje su nepovratne, znači nema nazad, kada imaju pritisak okoline. Naravno, svi ovi naši zahvati, počeli od ovih sitnih kozmetskih zahvata pa do velikih operacija, u mnogome zavise i od samog pacijenta i od uopšte od razumevanja šta fali, šta smeta i kakvi su rezultati. Pogrešno je misliti da smo mi mađioničari, jer smo limitirani, to jest ograničeni smo anatomijom i ograničeni smo nekakvim mogućnostima i naravno da je obostrano razumevanje i obostrano poverenje vrlo bitno za jedan kvalitetan odnos pacijent-lekar, jer ovo su uvek ozbiljne stvari i ozbiljno se uvek treba i pristupiti. U svakom slučaju, svi naši pacijenti koji dolaze ovde
su uvek dobro informisani, to jest uvek se trudimo znači da ih informišemo maksimalno o svim procedurama koje ih očekuju i koje su adekvatne za svaki poseban slučaj. Naravno se pristupa i preoperativnoj pripremi, evaluaciji zdravlja uopšte i naravno da su svi upoznati sa posljedicama koje mogu da se dese. Tako da podvrgavanje estetskoj hirurgiji koje je danas postalo potpuno normalno, zahvaljujući naravno medijima, više nego samim nama, pošto mi postojimo i za druge stvari, ne samo za estetsku hirurgiju, nego i za rekonstruktivnu hirurgiju i za jedne velike zahvate, ali obzirom da smo u službi lepote, a naravno i zdravlja, bez obzira što je medijski propraćeno na način koji nekada nama ne odgovara, trudimo se zaista uvek da pokažemo ljudima da su ovo zdravstvene stvari, ozbiljne stvari i da način na koji mi radimo čuva njihov lični integritet i njihovo lično zdravlje koje se na kraju pokaže u službi lepote. Naravno da mi ne možemo da rešimo sve probleme spoljnim izgledom, naravno da smo mi tu samo jedna pomoćna grana koja eto na neki način je tu uspješno se bori sa svim nedaćama savremenog sveta.